Pozdrav ljudi i dobrodošli na kanal Šemso u Njemačkoj. Dan 4. Danas nam je na programu 7115 metara. Ovo je 4. dan, sam rekao već, nemam pojma jesam, nisam. Završio sam sa poslom, ručio sam malo nešto, samo da se ne pretrpam, da mogu ovo odraditi. I idem malo ovdje kroz ove vrtove, bašte, gartane, kako god hoćete, malo kroz to da prošetam. Jučer sam šetao nekom industrijskom zonom i mogu vam reći da je užas, puno auta, puno semafora i nije mi se uopće svidjela ruta. Danas ću više ovim tu parkovima i tuda ću hodat. Malo ću vam snimiti, neću vam puno dosađivati s tim, ali imam jednu zanimljivu priču. Ne znam jesam je ispričao, mislim da nisam, ali ispričat ću vam. Mislim da neki neće vjerovati, ali nema veze, nebitno je. Ispala je smiješna, ali to je ono crni humor, a vidjet ćete u nastavku. Sada ću malo snimat ovo ispred sebe, pa poslušajte priču. Evo malo iz prirode. Mislim da je ipak ljepše ovuda šetat uz rijekicu. Ali je to mala rijeka, ništa to nije veliko. Ali lijepo je. No, da se ja bacim na priču. Nisam zamijenio bateriju na kameri. Ne znam koliko će mi izdržati. No, jedan smiješni humor, da vam ispričam, ali istiniti. Sad neko će vjerovati, neko neće. Uglavnom, još kada smo bili cura i dečko, Ines i ja smo živjeli u drugom stanu. I tako kad smo radili prvu poslijepodne nam je uvijek bilo dosadno. Pogotovo ta jesen, kiša, zima. A stvarno, mislim, nemaš šta da radiš, nemaš šta raditi, gledaš televizor, ležiš i čekaš navečer da ideš raditi, da ideš spavat. I imao sam na poslu jednog prijatelja, nešto malo stariji od mene, iz Vojvodine, koji se zvao Andrija. I tako ja s njim na poslu pričam kako loše vrijeme, ne znam šta da radim popodne. Kaže on meni, ja ti radim kod jednog čovjeka, čistim tako podrume i ljudi kad se osele, šupe i šta ja znam, kao to počistimo i to kao radi poslije posla. Kaže, kad bude bilo posla, hoćeš da te zovem? Ja rekao, hoću, i nije to prošlo par dana. On je mene nazvao, kaže, ima posla vaš ići? Ja rekao, hoću. Ako sam rekao, ja ću ići ću, šta? Išli smo mi to stvarno. Bilo je i ok, to plaćeno, nije bilo teško. 4-5 sati odradimo, opet dobro. Šta znam, ali možda smo nekakvih 10 puta išli, eto. Ali ok, na kraju ispalo, nije bilo loše, ne mogu reći. Nije bilo teško. I tako smo mi čistili neke podrume i nađe se tu uvijek nekih stvari koje možete stvarno uzeti, ponijeti. Ja sam našao neke aparate za varenje i šta ja znam šta je to već bilo, pa sam poslao tati za Hrvatsku, pošto je moj tata mehaničar, i neki, mislim da je bio, ili je bio punjač za akumulator, nešto je bilo, uglavnom našao se tu neke stvari i to smo mi tako čistili. Kaže on jedan dan, mator je našao posao u staračkom domu, pa ćemo ići te sobe čistiti kad ljudi izađu iz staračkog doma, ne znam, umru, ode, presele u drugu sobu ili kako to već ide, ja nemam pojma, pa ćemo mi to ići čistiti. A rekao ja, pa dobro, mislim, nema frke, šta, idemo i odemo mi stvarno u taj starački dom i idemo prvi dan sa matorim, da matori objasni šta trebamo raditi. I on je to nama objasnio i on ode dalje svojim putom, mi to čistimo. Ima određeni broj soba koje danas moramo srediti i mi to vidimo koliko imamo posla, razvučemo, znači napravimo kako nama paše.
Drugi dan isto smo to išli odradili, treći dan imamo te sobe i ulazimo mi u jednu sobu, a u sobi leži jedna žena. Ispušteno roletno, onako mračno, neka lampica svijetli. Rekao, dobro, ajde, nema veze. I ona onako teško diše. I kaže on, pa ja nisam siguran da mi trebamo tu sobu čistiti ili ne trebamo. Kaže ja njemu, pa nazovi matorog pa ga pitaj. I matori, on nazove matorog, to kao našeg šefa. Taj šef naš zove tu šeficu u tom staračkom domu. I ona kaže kao da. I ništa, i mi se vraćamo nazad. Čistimo mi nazad. A ono, gledamo što brže da ne smetamo ženi. Stvarno da je ne bi probudili. I sad kako smo mi to čistili, ulazi jedna sestra i pita ona nas, šta radite vi tu? Pa rekao, čistimo. Kaže, pa ne smijete tu biti, kao žena je unutra. Pa rekao, dobro. I kaže, kako smo, rekli su nam da smijemo, šefica je kao rekla. Naš šef je pričao s vašom šeficom. I ništa, sad tu dolazi i šefica. Ali mi kad smo drugi put ušli, nismo uopće obraćali pažnju i nismo čuli više ženu. I oni se okrenu prema krevetu, pogledaju, ova više ne diše. A nama šefica brzo izlazite van i zovu tehničara. Da bi mi, kada smo završili i izašli, gotovo, šta sad, ne možete tu ništa, krenuli prema kući. Ono što smo imali porešavali smo, krenemo prema kući i zove nas matori, kaže on, znaš ona žena što ste bili u sobi? Rekao, da. Kaže, umrla je dok ste vi radili tamo. Rekao, koliko ste dobro radili, žena vam je umrla. A ja na to kažem Andrija, bolje da smo lupali, možda bi je probudili, možda bi žena još uvijek bila živa. I tu smo, mislim, žao mi je, to žena je umrla, ali to je žena sigurno nekakvih 90 godina stara. I mi smo se na to šalili, pa jedan duži period u firmi dok smo radili. Kažem ja njemu, tako kad prođem jedan po drugo, kaže samo lupaj da ne bi žena zaspala. Tako da, imali smo, eto i takvu situaciju. Mislim, Andrija, ako gledaš ovo, samo potvrdi da je tako bilo. Ja mislim da puno ljudi neće uopće povjerovati u ovu priču. A svašta se desi, baš se svašta desi čovjeku u životu i svašta doživi. Ali dobro, ja ovu ženu nisam poznavao ni tišta i bila je stara. Nemam ja tu sad puno šta žaliti za njom. Ali taj neki osjećaj da je neko umro pored vas, stvarno pa šokirate se. Znači sada stojite pored nekog, sad je živ, izađete, uđete, više ga nema, to je baš ono, a nekog kog ne poznajem. Tako da je bila ta situacija gdje smo se ja i on zezali na tu temu da moraš biti glasan, da ne bi baba zaspao. Ništa, mislim da će mi se baterija ugasiti, samo da vidim, neće, još snima se. Htio sam vam to ispričati. A ovdje na našem mesplacu će se 13. održavati pa kao nekakav kirba, veliki vašar, tako nešto. Mi smo bili prošle godine, a ove godine ćemo također ići. Jedino je problem što su te dječje vožnje dosta skupe. Dobro, mislim skupe, pa i nisu skupe, eto. Imate dvoje djece i 50-60 eura potrošite samo na vožnju jednom kad dovedete, to je sigurno. Tako da počeli su praviti, bude svega, ali mi se ne sviđa što skoro svake godine bude isto. To je ono što mi se ne sviđa. Kačim vam kameru, još ću vam malo snimiti ovo i na kraju odjavnu špicu. Evo ga ljudi, odradio sam svoj dio. 7600 metara sam napravio. Idemo tuširanje.
malo odmorit, večerat, malo si igrat s djecom i spremat se za novi radni dan. Podržite me sa jednim lajkom, povećajte moju rutu s tim što se pretplatite na moj YouTube kanal. Šaljem vam svima velike pozdrave, vidimo se u idućem videu. Ćao!